Rtanj. Planina obavijena legendama i misterijama. Nekada sam mislio da su to samo priče, dok nisam video šta se zaista krije tamo gore. Sve je počelo jedne hladne oktobarske noći, tačno u 2:13 ujutru. Zvuk telefona me naglo probudio. Na ekranu je bilo samo jedno ime. Nikola. Nismo se čuli godinama. Otišao je na Rtanj pre 2 godine u neku istraživačku ekspediciju i od tada se retko javljao. Glas mu je bio drhtav, skoro neprepoznatljiv. Marko, moraš doći. Rtanj nije ono što mislimo da jeste. Nikola, šta pričaš? Jesi dobro? Nema vremena. Oni znaju da sam ti rekao. Veza se prekinula. Pokušao sam da ga nazovem nazad, ali uzalud. Srce mi je ubrzano lupalo. Ustao sam, zapalio cigaretu i dugo gledao kroz prozor. Šta se dođavola događa? Sutradan sam bio na putu ka selu podno Rtnja. Oblaci su visili nisko, a kiša je tiho udarala po krovu automobila. Kada sam stigao, meštani su me gledali sa nelagodom. Našao sam starca ispred prodavnice i pitao ga za Nikolu. Pogledao me ispod crne kape i tiho rekao: Ako je gore, nećeš ga naći. Nisam slušao. Spakovao sam ranac i krenuo uz planinu. Nisam imao pojma da zapravo idem pravo u pakao. Pre nego što pređemo na priču, želeo bih da vam kažem par stvari o planini za sve vas koji možda niste upućeni o tome šta se dešava tamo gore. Planina Rtanj u Srbiji je poznata po brojnim pričama i legendama koje se vezuju za paranormalne aktivnosti. Rtanj se nalazi u istočnoj Srbiji, između gradova Boljevca i Sokobanje. Poznat je i po svojim karakterističnom obliku piramide. Ova planina je postala predmet mnogih teorija i spekulacija, posebno u vezi sa navedenim paranormalnim pojavama. Neke od priča i legendi koje se vezuju za Rtanj uključuju i mističnu energiju. Mnogi veruju da Rtanj posjeduje posebnu energetsku zonu koja može uticati na ljude i stvarati čudne iskustva. Neki tvrde da osjećaju čudne vibracije ili promene u svom emocionalnom stanju dok su na planini. Druga stvar, vanzemaljci i leteći tanjiri, takozvani aneloji. Postoje priče o viđanjima neidentifikovanih letećih objekata u blizini Rtnja. Neki ljudi veruju da se u planini nalazi vanzemaljska baza ili da je Rtanj mesto gde su se vanzemaljci sretali sa ljudima. Dalje, njegova piramidalna struktura. Zbog svog oblika koji podsjeća na piramidu, Rtanj je privukao pažnju ljubitelja teorija o drevnim civilizacijama, kao što je to bio i primjer sa Nikolom. Neki tvrde da je planina zapravo veštačka piramida ili da u njoj skrivamo neko drevno zdanje. Dalje imamo čudna svetla koje se pojavljuju na nebu. Postoje brojna izveštanja o čudnim svetlima koje se pojavljuju na obroncima planine, posebno noću. Ova svetla se često tumače kao paranormalne pojave ili dokazi o vanzemaljskim aktivnostima. U narodnim pričama postoje i priče koje se povezuju sa mističnim bićima koje su navodno živela u ovom području. Postoje priče o ljudima koji su nestajali ili doživljavali čudne iskustva dok su bili na planini. Pa da ne dužim dalje, hoću da vam ispričam šta se to dogodilo sa Nikolom. Zvuk telefona me je tragao iz sna. Srce mi je udaralo u grudima dok sam se uspravljao u krevetu, zbunjen, pokušavajući da shvatim gde se nalazim. Napolju je bio potpuni mrak, a jedini izvor svetlosti dolazio je sa ekrana od mog mobilnog telefona koji je vibrirao na noćnom stolčiću. Pogledao sam na sat. 2 sata i 13 minuta ujutru. Ko bi dođavola zvao u ovo doba? Podigao sam telefon i video ime koje me je zaledilo. Nikola. Nikolu nisam čuo godinama. Bio je jedan od mojih najboljih prijatelja tokom fakulteta. Onaj tip osobe koja je uvek bila spremna na avanturu, na istraživanje nepoznatog, na teorije zavere koje su mi često zvučale smešno,
Ali 2 godine ranije, kada je krenuo u ekspediciju na Rtnju, nešto se promenilo. Postao je opsednut planinom, slao mi je poruke pune čudnih teorija o drevnim civilizacijama, o nekoj sili koja tamo postoji. Onda je prestao da se javlja. A sada, posle toliko vremena, njegov broj je ponovo bio na mom ekranu. Pritisnuo sam dugme i javio se na telefon. Halo, rekao sam, pokušavajući da zvučim budno. Sa druge strane, samo je bila tišina. Nikola, halo, ponovio sam, sada pomalo iritantno. Onda sam ga čuo. Bio je promukao, slab, drhtav, kao da mu je svaki izgovoren slog predstavljao napor. Marko! Naježio sam se. Nikola, gde si? Šta se dešava? Moraš doći. Ratanj nije ono što mislimo da jeste. Njegov glas bio je nešto između šapata i jecanja. Nikada ga nisam čuo takvog. O čemu pričaš? Jesi li dobro? Gde si tačno? Kratka pauza. Zvuk disanja. Onda šapat. Jedva čujan, ali nekako pogrešan. Kao da mu glas dolazi iz daljine. Kao da nije potpuno njegov. Nema vremena. Oni znaju da sam ti rekao. Veza se prekinula. Ostao sam da sedim u krevetu sa telefonom prislonjenim na uvo, dok mi je srce lupalo kao ludo. Odmah sam pokušao da ga nazovem nazad. 1, 2 puta, 3 puta. Ali ništa. Pogledao sam poslednju poruku koju mi je poslao prije pola sata. Koordinate. Otvorio sam ih. Lokacija je bila na samom vrhu planine. Osjetio sam težak čvor u stomaku. Nikolu sam poznavao skoro celog svog života. Nije bio tip koji bi paničario bez razloga. Ako je poslao ovako nešto, znači da je bio u ozbiljnoj nevolji. Imao sam 2 opcije. Ignorisati sve i pokušati da zaspim, što je apsolutno bilo nemoguće. Ili spakovati stvari i krenuti ka Rtnju. Odluka je već bila doneta. Kiša je počela da pada dok sam vozio kroz uske, vijugave puteve ka selu pod dno Rtnja. Magla se polako spuštala niz planinske padine, obavijajući drveće poput nečeg živog. Mesto je bilo gotovo sablasno, pusto. Kada sam stigao, nekoliko starih kuća, slaba svetlost iz prozora i tišina koja je bila previše duboka. Parkirao sam auto ispred male prodavnice i ušao unutra. Unutra je bilo mračno, a jedini zvuk dopirao je iz starog radio aparata, iz kojeg je tiho dopirala narodna muzika. Prodavač, stariji čovek, sa sedućom bradom, sedeo je iza pulta i gledao me nemerice. Kupio sam flašu vode i baterijsku lampu. Kada sam mu pružio novac, osjetio sam kako me posmatra. Nisam te viđao ovde ranije, momče, rekao je tiho. Tražim prijatelja, Nikolu, možda ste ga videli. Čovjek je ćutao nekoliko sekundi, a onda je lagano odmahnuo glavom. Ako je gore, nećeš ga naći. Tragao sam se. Kako to mislite? Prodavac je spustio pogled, kao da ne želi da nastavi razgovor, ali onda se iz mraka prodavnice začuo drugi glas. Oni koji odu na Ratanj ne vraćaju se isti. Ako se uopšte vrate. Okrenuo sam se i ugledao starca koji je sedeo ispred radnje i pušio. Njegovo lice bilo je izbrazdano borama, a u očima je imao onaj pogled čoveka koji zna nešto što ne bi trebalo da zna. Osjetio sam nelagodnost, ali sam pokušao da zvučim smireno. Ko ne vraća ljude? Starac je ćutao nekoliko trenutaka, a onda je sam odmahnuo glavom. Neki odgovori ne donose mir, već još više pitanja. Zatim je ugasio cigaretu, ustao i bez reči krenuo niz ulicu. Osjetio sam hladan talas niz kičmu.
Pogledao sam ka vrhu planine, koji je sada bio potpuno obavijen maglom. Oblaci su se vijali, sivi, gusti, ali kroz njih se na trenutak nazirala silueta stene, tamna i oštra, kao da posmatra. Nešto je bilo čudno, nešto nije bilo u redu, ali sada više nije bilo povratka. Duboko sam udahnuo, prebacio ranac preko ramena i krenuo uskom stazom koja je vodila ka vrhu planine. Nisam imao pojma da koračam pravo u pakao. Magla se poput teškog vela spustila na planinu, gušeći zvuke i brišući granice između stvarnog i nečega nepoznatog. Hodao sam već satima, vlažno kamenje klizilo je pod mojim čizmama, a vetar je povremeno žvizdao kroz krošnje drveća, donoseći čudne, isprekidane zvuke. Nisam bio siguran da li je to samo igra prirode ili nešto drugo. S vremena na vreme bih pogledao u telefon. Prateći koordinate koje mi je Nikola poslao, svakim korakom bio sam bliži, ali osjećaj u stomaku bio je sve gori. Ne kao obična nervoza, već kao težak kamen, duboko usađen strah koji nisam mogao da objasnim. Kada sam konačno stigao do označenog mesta, zastao sam. Predamnom, usred guste šume, nalazio se ulaz u pećinu. Nije bila velika, ni impozantna. Samo uzak otvor u kamenu, jedva dovoljno širok da se čovek provuče kroz njega, ali nešto u vezi s njom bilo je, pa pogrešno. Hladan vetar izlazio iznutra, kao da pećina diše. Ukočio sam se. Zakoračio sam bliže i uključio baterijsku lampu. Svetlost je otkrila zidove prekrivene neobičnim simbolima. Nisu ličili ni na jedan jezik koji sam pre video. Spirale, trouglovi, linije koje su se isprepletale u uzorke koji nisu imali smisla. Neki su bili urezani u kamen, dok su drugi izgledali kao da su ispisani nečim tamnim, skoro crnim. Podigao sam kameru i uključio snimanje. Marko Petrović, 10. oktobar 2024. godine. Nalazim se na planini Rtanj, na lokaciji koju mi je poslao Nikola. Pronašao sam ulaz u pećinu sa nepoznatim simbolima. Osjećam... Zastao sam, nesiguran kako da završim rečenicu. Osjećao sam nešto, ali nisam znao šta. Tada sam zakšao zvuk iznutra, tih, skoro nečujan, ali stvaran. Koraci, ledena jeza prašla mi je niz kičmu. Nikola, povikao sam, a moj glas se odbio od zidova pećine. Nema odgovora. Svetlo baterijske lampe nije dopiralo duboko unutra. Tama je bila pregusta, skoro opipljiva. Udahnuo sam duboko i zakoračio unutra. Kako sam se kretao dublje u pećinu, vazduh je postajao sve hladniji. Koraci su mi odjekivali u skučenom prostoru, a osjećaj nelagode samo je rastao. Nisam bio klaustrofobičan, ali ovde, u ovoj tami, imao sam osjećaj da će se zidovi svakog trenutka zatvoriti oko mene, a onda sam ga ugledao. Nikola je sedeo naslonjen na zid pećine, s glavom pognutom napred. Nikola! Potrčao sam ka njemu. Kleknuo i uhvatio ga za rame. Telo mu je bilo ledeno. Čoveče, jesi li dobro? Šta se dogodilo? Nije odgovarao. Tada mu je baterijska lampa obasjala lice i sve u meni se sledilo. Njegove oči bile su crne. Ne samo zenice, ceo očni beonjakš bio je crn, bez trunke beline. Osjećaj straha eksplodirao mi je u grudima, ali nisam mogao da se pomerim. Nikola je konačno podigao glavu i otvorio usta, ali umesto glasa, iz njega je izašao dubok, hrapav šapat. Kasno je, Marko. Oni znaju da si ovde. Srce mi je toliko jako lupalo da mi se činilo da će iskočiti iz grudi. O čemu pričaš? Ko zna da sam ovde? Nikola je trepnuo, a onda, kao da se nešto u njemu promenilo,
Naglo me je uhvatio za ruku. Prsti su mu bili hladni kao smrt. Moramo da idemo. Sada? Tada se zemlja zatresla. Negde duboko u pećini. Nešto se pomerilo. I prvi put u životu osjetio sam pravi, sirovi strah. Zvuk je bio težak, dubok, kao da se nešto ogromno pokrenulo u dubini pećine. Pogledao sam u mrak iza Nikole, a onda se dogodilo nešto što mi je zauvek promenilo život. Iz tame su se pojavile senke, ne ljudske senke, ne odrazi sa svetla baterijske lampe, prave senke, koje su se kretale same od sebe. Bile su visoke, tanke i neprirodno duge, bez jasnih oblika. Njihove crvene oči sjele su u mraku, previše svetle da bi bile stvarne. Nikola se trgao i zgrabio me za jaknu. Trči! Povukao sam ga za ruku i potrčali smo prema izlazu. Senke su nas pratile. Kretale su se nadprirodno brzo, bez zvuka, kao da lebde po tlu. Osjećao sam hladnoću iza sebe. Nešto kao ledeni vetar, ali težak, gust, kao prisustvo koje se ne može objasniti. Nisam znao koliko smo trčali, koliko smo bili blizu izlaza. Samo sam znao da moramo da pobegnemo. Ali onda, usred panike, Nikola se zaustavio. Ne mogu otići, izgovorio je promuklim glasom, dok su mu oči delovale još tamnije, još praznije. Šta pričaš? Povikao sam. Zgrabio sam ga za ruku i povukao, ali osjećao sam otpor, kao da ga nešto zadržava. Oni mi ne daju da odem. Tada je nestao. Jednog trenutka je bio tu, a sledećeg samo tama. Nikola je nestao. Jednog trenutka bio je tu, pored mene, a sledećeg samo praznina. Kao da ga je pećina progutala. Stajao sam sam tamo, leden od straha, dok su mi misli bile u haosu. Oči su mi šarale po tami, tražeći ga. Nigde nije bilo ni traga njegovom telu, ni zvuka koraka, ni daha. Ništa. A onda šapat. Blizu. Previše blizu. Ne znam da li je dolazio iza mene, pored mene, iz mene, ali čuo sam ga. Ne možeš ga spasiti. Vrisnuo sam i okrenuo se naglo. Podižući baterijsku lampu, svetlo je obasjalo samo gole, hladne zidove pećine. Nikoga nije bilo, ali osjetio sam ih. Bile su tu, nevidljive, ali prisutne. Tada je hladnoća postala nesnosna. Vazduh mi je postao težak u plućima, kao da dišem kroz vodu. U grudima mi je nešto pulsiralo, nepoznat osjećaj koji nisam mogao da objasnim. Pokušao sam da pobegnem. Krenuo sam unazad, korak po korak, ali svaki moj pokret bio je usporen, kao da se krećem kroz gustu, nevidljivu smesu. Noge su mi bile teške, kao da mi nešto ne da idem. A onda sam ih ugledao. Iz tame su se pojavile senke. Bile su visoke, tanke, iskrivljene. Nisu imale lica, samo crvene oči koje su sijale u mraku. Previše svetle, da bi bile stvarne. Njihovi pokreti su bili neprirodni. Lebdele su u vazduhu. Bez zvuka, bez težine. Osjećao sam da me posmatraju. Da me posmatraju kao plen. Da odlučuju šta će sa mnom. Srce mi je tuklo kao ludo. Nikada u životu nisam osjećao takav strah. Ne onaj strah koji dođe i prođe, već sirovi, primitivni užas, koji te parališe do srži. Šta hoćete od mene? Povikao sam. Niko nije odgovorio, ali jedna od senki se pomerila bliže. I tada sam video. Unutar njegovog oblika, u njenoj nemogućoj tami, nešto se mrdnulo. Lica ljudi koji su vrištali, zaglavljeni u tom crnom, bezobličnom biću, iskrivljeni izraz bola,
Otvorena usta, ali bez zvuka. Kao zarobljene duše. Kao da je senka nešto staro, nešto gladno, nešto što skuplja ljude i ne pušta ih. Osjetio sam kako mi se stomak steže. Nikola, da li je on sada u njima? Tada mi je nešto šapnulo u glavi. Došao si suviše blizu. Sada si naš. Ne, ne! Pokušao sam da trčim. Nisam razmišljao, nisam gledao unazad. Samo sam trčao. Tlo mi se izmicalo pod nogama. Kamenčići su mi se zabijale u dlanove dok sam se spoticao. Ali nisam mario. Svaki put kada bih pogledao iza sebe, senke su bile bliže. Nisu se kretale kao ja. Klizile su, ne ostavljajući nikakav zvuk. Ipak znao sam da me jure. Osjećao sam ih. Nisam znao koliko dugo trčim. Minut, 2, 10. Ali u nekom trenutku, u nekoj sekundi između panike i iscrpljenosti, osjetio sam tišinu. Nisam se usuđivao da se okrenem. Udahnuo sam duboko i polako podigao baterijsku lampu iza sebe. Nije bilo ničega. Pećina je bila prazna. Samo kamen, vlaga i... Zastao sam. Nešto nije bilo u redu. Osjetio sam pritisak u vazduhu. Kao da se prostor skuplja oko mene. Kao da nisam izašao iz tame. Već kao da je... ona sa mnom. Srce mi je ponovo ubrzalo i tada sam video nešto što mi je zamrazlo krv u venama. Moj sopstveni odraz. Na zidu pećine, u maloj barici vode, video sam svoje lice. Ali oči su mi bile crne. Cele beonjače. Baš kao kod Nikole. I tada mi je kroz glavu prošao poslednji, hladan šapat. Vreme je isteklo. Ne znam kako sam izašao iz pećine. Sećam se samo da sam trčao. Bez daha, bez misli. Samo strah i panika koja me je nosila napred. Pećina se činila beskonačnom. Tunel iz noćne more koji nije želeo da me pusti. Vazduh je postao gušći, koraci sve teži. Kao da me je nešto vuklo nazad. Kao da me ratanj nije želeo pustiti. Ali onda, iznenada, bio sam na polju. Zrak maglovitog sirovog svetla udario mi je u lice. Kiša je padala, tiha, turobna. Okrenuo sam se. Ulaz u pećinu bio je tamo gdje sam izašao, ali nešto nije bilo u redu. Prišao sam bliže. Srce mi je kucalo u grlu. Svetlom baterijske lampe obasjao sam unutrašnjost. I ono što sam video nije imalo smisla. Pećina više nije bila tu. Unutra je bio samo prazan zid od kamena. Nema prolaza, nema tunela. Samo gola, ravna površina stene. Udahnuo sam, a para mi se podigla iz usta. Kao da je vazduh postao još hladniji. Ne, to nije moguće. Pokušao sam da dotaknem kamen. Bio je tvrd, hladan i potpuno neprobojan. Pećina koja je malo pre postojala, sada nije bila ništa drugo do običan kamen. I što je najgore od svega, Nikole nije bilo. Silazak niz planinu bio je mutan, maglovit, kao da sam bio u nekom snu, kao da se nisam zaista kretao, već da me nešto nevidljivo guralo ka dole. Svetlost u selu nazirala se kroz kišu. Kada sam stigao do bravih kuća, noge su mi bile teške kao olovo. Ušao sam u prodavnicu, istu onu gdje sam ranije kupio baterijsku lampu. Starac iza pulta podigao je pogled ka meni. Nisam znao šta da kažem. Morao sam da zvučim kao ludak. Pećina, nestala je. Nikola je nestao. Starac je samo odmahnuo glavom. Rekao sam ti. Šta ste mi rekli? Da ne idem gore, da ne tražim prijatelja. Moj glas je podrahtavao. Starac je povukao dim cigarete, dugo ćutao i onda rekao tiho, gotovo umorno.
Rtanj uzima ono što hoće i ne vraća ga nazad. To nije odgovor, viknuo sam. On je gore, trebamo poslati nekoga, policiju, spasioce, bilo koga. Starac me je samo nemo posmatrao, a onda ustao i izašao napolje, nastajući u kiši. Niko nije hteo da me sluša. Meštani su me izbegavali, skretali poglede, zatvarali vrata čim bih se približio. Bilo je kao da svi znaju nešto što ja ne znam. Ili još gore, nešto što niko ne sme da kaže na glas. Vratio sam se kući sledećeg dana, ali strah nije prestajao. Nikolu nikad nisu pronašli. Pokušao sam da kontaktiram njegovu porodicu, ali niko nije imao odgovore. Njegov telefon je ostao ugašen, njegovi tragovi su nestali, kao da nikada nije ni postojao. Ipak, ja sam znao istinu. Video sam ga, bio je tamo i onda ga je nešto uzelo. Nekoliko dana kasnije, konačno sam pronašao hrabrost da pogledam snimke sa diktafona koji sam nosio sa sobom. Prve minute bile su normalne. Moj glas, moji komentari o simbolima u pećini, a onda, u trenutku kada sam ugledao Nikolu, kada je nestao, moj glas se izgubio. Ostala je samo tišina, ali ispod nje, kada sam pojačao zvuk, mogao sam da čujem nešto, nečiji šapat, nizak, još ne pripada ni jednom jeziku koji sam ikada čuo. Ali na kraju jasno, nepogrešivo, čuo sam jednu rečenicu. Još si ovde. Ugasio sam diktafon i zurio u zid, nesposoban da dišem, jer u tom trenutku, dok sam gledao u svoje sopstvene ruke, moje oči u odrazu ekrana bile su crne.